mi ćemo naravno kao i svake godine krenuti pirotsko leto sa amaterima u svom gradu. Dugo smo razmišljali gdje da se odluči taj koncert, ali smo se odlučili da tu bude ipak ispred Doma kulture. Vreme je takvo da može da bude i kiša, pa ako bude kiša, naravno, moći ćemo da uđemo u našu salu. Koncert će početi od 19 sati, bit će sve sekcije Doma kulture, od onih najmlađih do veterana. Predstavit će se i hor sa dve pesme, tako da pozivamo naše sugrađane neka dođu, znamo da vole, očekujemo da bude prijatno vreme, neka dođu od 19 sati, tu ispred Doma kulture postavit ćemo stolice, imaće mogućnost i da se sedne i da se uživo u programu koji smo pripremili. Posle toga idemo, krećemo što se Doma kulture tiče. Znači mi imamo, kad je pirotsko leto u pitanju, imamo više stvari tokom pirotskog leta. Jedni su programi Doma kulture, imamo programe ostalih ustanova, imamo programe u okviru postave 100 godina Kija i programe u okviru konkursa koji je raspisala opština. Što se Doma kulture tiče, znači gdje ćemo amaterima u svome gradu, zatim imamo 3., 7., 4. i 5. 7. od 19.30 sati na maloj sceni, imamo tri dečje predstave, prva predstava je Asterix i Obelix, druga je Mala sirena, treća je Peter Pan. Mala sirena i Unosaga i Peter Pan, to će izvoditi Unosaga Sendžika, oni su nam poznati kao dobri igrači, dobri izvođači, tako da verujem da će biti dobro. Nadamo se da će se razliku od prošle godine zaista vreme poslužiti i da ćemo moći sve to tamo da uradimo. Ukoliko važi iz ostale programe Doma kulture, sem naravno onih velikih koncerta, a sve ono što, ako pada kiša, sve ono što ne možemo da uradimo na maloj sceni, uradit ćemo u sali Doma kulture. Zatim 8. planiramo koncert na maloj sceni, u pitanju je Lexington Band. Cena ulaznice je 800 dinara u predprodaji, u prodaji će biti na dan koncerta će biti 1000 dinara, tako da svi oni koji žele mogu da kupe od ponedeljka karte ovdje u Domu kulture, a ili na dan koncerta na maloj sceni. Zatim, 12.7. u saradnji sa Fakultetom dramskih umetnosti organizujemo i koncert umetničkog ansambla Stanislav Binički, to će biti nekih 10-12 izvođača koji će biti na maloj sceni, početak je od 20 sati. Zatim ćemo, što se Doma kulture tiče, praviti malu pauzu, pa krećemo tamo 24. 25. i 26. na maloj sceni ćemo imati cirkuske radionice. Od 19 sati su, to je za djecu nekih od 7 do 11 godina, tako da mogu naravno da dođu i mlađi neka vide o čemu se radi, mislim da će zaista biti interesantne radionice. 29. imamo koncert Arta on Lili od 21 sat. 30. je večer Tome i Silvane, Borovsko večer Tome i Silvane, mislim da će biti zaista jedan dobar koncert. U pitanju je solistkinja RTS-a i Radio televizije Vojvodine. Da, Saška Padro, zaista ima divan glas, razgovarali smo već, to su nam preporučili naše kolegije iz Kikinde i iz nekih drugih domova kulture, zaista su imali sjajne koncerte, tako da smo se odlučili za njih. Posle toga 30. imamo jednu monodramu, Život je Oto, također će biti na maloj sceni, ulaz je besplatan, tako da pozivamo one koji bi volio da se malo i nasmeju, da dođu da pogledaju to. Onda krećemo dalje sa dečijim predstavama, 1. i 2. 8. imamo Pipi i Pan u potrazi za Crvenkapom, a 2. 8. imamo Igorov magični šou, naravno mađioničar u pitanju, dobro dolazio je pred 2. godine, čini mi se da je dolazilo, zaista je bilo dosta posetilaca, tako da očekujem da će ove godine biti tako. Naravno tamo tradicionalno od 7. do 10. augusta planirano međunarodni folklorni festival, trebalo bi da bude 5 zemalja učesnika, ali o tome još i uvijek imamo vremena da razgovaramo o tome, tako da ćemo to naknadno javiti. Potom imamo crtane filmove, besplatne projekcije. 14.8. od 19 sati u sali Doma kulture će biti besplatna projekcija crtanog filma, a od 21 sat projekcija jednog domaćeg filma. Zatim, sljedećeg dana, 15.8. imamo koncert gitare na maloj sceni od 20 sati. I onda smo planirali nešto što do sada nismo imali, 16. i 17. augusta ćemo na maloj sceni imati veće starih crtanih filmova,
pustit ćemo sa projektora, verujem da će biti interesantno i nam ostalima, što da ne, a verovatno i deci da pogledaju ove crtane filmove koje smo mi gledali, ne znam, Tom i Jerry, Disney i neki drugi filmovi itd. I naravno, posle toga, na kraju Pirotskog leta je Slava grada. Također da kažem da ja sam kao član komisije za Pirotsko leto, mi smo imali, već je bio raspisan konkurs za Pirotsko leto preko gradske uprave. Nažalost, od 1,5 milijuna koliko su bila planirana sredstva nisu potrošena. Mi smo izdvojili novac za nekih 7 projekata koji će se održati tokom leta, a trenutno je raspisan novi konkurs koji traje do 3. jula, tako da pozivamo sve naše sugrađane koji imaju neku ideju, koje misle da nešto možemo da uradimo tokom leta, da se prijave, kažem, konkurs je još uvek otvoren, tako da oni to mogu uraditi. Takođe, što se tiče ostalih nekih programa, ja sam nešto računao, imamo nekih 53 programa tokom Pirotskog leta, računajući programe Doma kulture, ostalih ustanova kulture i, kao što sam rekao, 100 godina Kije i Pirotskog leta, konkursa koji je raspisan preko gradske uprave. I takođe da napomenem, čini mi se da smo i to ostali dužni, da napomenemo da 12. augusta će za Dan mladih biti koncert Ane Štajduhar na maloj sceni, tako da mislim da će to biti interesantan koncert. Tog dana će takođe biti i rafting, bit će i DJ na Kijevu, tako da mislim da će ova godina zaista imati dosta programa koji će biti u okviru Pirotskog leta, kažem, malte ne svakog dana ćemo imati po neki događaj. Imamo dosta promocija, to pozorište će biti što veće predstave ovde na maloj sceni ili Kasanaginicu koji će raditi kao i prethodni put što su radili na Kaleu. Ima dosta izložbe slika, da ne zaboravim, na kraju tamo 21.3. i festival Čilima, koji će se završiti negde 27. čini se avgusta. Takođe bi je tu planiran jedan koncert, ali vidjet ćemo kako će se to završiti. Sve u svemu, mislim da je bogat program. Nadamo se da će nas vreme to slušati kako bismo mogli da uradimo sve te programe koje smo planirali tokom leta. I naravno za sve one pojedinačne programe ćemo posebno naglašavati i najavljivati, kako da će naši sugrađani znati gde i kada očekuju te koncerte.